mi dobrodošli u moj najavi video. Danas ću otvarati poklon koji mi je mama kupila za 50.000, ja nisam imala pojem i sam vam je rekla da mi je kupila poklon. I ja sam htjela da podelim sa vama. I da, hvala vam puno na 50.000, ovo sam jedva čekala i konačno. I sada idemo do 100.000. Pa hajde otvara. Koliko ja volim da otvaram poklone i da kupujem nekom poklone, to je ono... najlepše nešto. Ima dosta poklone. Krenut ću od ovih na vrhu, što su. Prvo ću otvoriti ovaj poklončić. Ovdje nema ništa. Ok. Idemo dalje. Nije ovdje, nema ništa. Ok, brati, stavila mi lijem kutija i ono, nema ništa, hvala ti. Plakat ću. Ako u ovoj ne bude imalo ništa, idem iz ovog videa, znači, neću više ni da otvaram. Još jedna kutija. Ovo sam dobila u ovolikoj kutiji. A, brate, nije ovdje, nema ništa. Ladno, će sve biti bukvalno prazne. I ja sam se ono radovala za džabe. Još jedna kutija. Još jedna kutija. Poklon, jel? Ne kontam. I neće. Neće ni ovaj da mi ništa. Je, bukvalno nema ništa. Ali ništa. Imam kutija, znači za prodaju. E, pravi poklon. Džaba sam se mučila ovo da otvaram, brate. A ja očekujem, hajde u ovoj će sada dima, u ovoj će dima bar nešto. I ništa nima. Jej. Ovo ćemo imati iz kadra da se ne podsjećam. I idemo. Prvo ću otvoriti. Oj, nešto je teško unutra, ja sam kupila, nadam se da se nije slagala. Gle, sad nema ništa. Ovako, dobila sam parfem. I šta je ovdje? Aha, evo može ovako. Ovo šolje, ovaj prelepoj boj. Ljudi, ja sam ovdje za ovakvim bojama. Imamo ovakvi boj patike roze. I isto ovakvi boj zelene patike. I ja sam luda za ovim bojama. Čekajte, kad bi ja mogla sada ti zvadim. Da, mislim da si ga zagladila. Aha. Pink lak. Dobro, ja se baš i ne lakiram, ali je cool, ono, i se boja kao patike jedne koje imam. Da, i sada ovo. Inače, grmi na koji mi ne strah. Dobila sam ovu torbicu. Dobro mi ide sa duksom, ovo crno i zelena. I da, baš je cool. Idemo dalje. Lepo je vidjeti poklone. Nakon onih praznih kutija, oči su me zavolele. Mislila sam da su me samo zeznala, ona da ništa nisu kupile. Ali kupile su, jej. I sad odjeća. Prvo što mi kupila jeste ova majica Fendi. Ono baš je velika majica, ono široka i ja volim takve majice. Imam bukvalno na milijona ovako još širih majici i to mi je ljubav, bukvalno. Imam i patike sa ovom markom, isto su bele. I njih sam snimala isto. I dobila sam
farmerke? Ja već nosim crne farmerke i ponekad plave, ali inače nosim sve crne. Jer one su najlepše. Idemo dalje. Ovo je zadnji poklon, unutar ima još jedna čokolada. Adidas. Šta je sad ovo? Majica. Adidas. Baš je lijepa. I ove helanke. Ne, ovo je trenerka. Mislila sam da su helanke kada sam vidjela ovo dalje. Ovako izgledaju. I baš su lijepe i ja mnogo volim trenerke da nosim. Onako, najlepše mi u njima. Prelepo je i unutar imam još ovu Max Milku. Koja je baš lijepa i ukusna. I da, to je to. I tu su svi pokloni. Da, hvala mojoj mami puno. Pokloni su prelepi. I ja, to je to. Ćao!